Još reče Gospod Mojsiju govoreći: Kaži sinovima Izraeljevim i reci im: praznici Gospodnji koje ćete zvati sveti sabori, ovo su praznici moji. 6 dana radi, a 7. dan koji je subota za počivanje, neka bude sveti sabor, ne radite ni jednoga posla. Subota je Gospodnja po svim stanovima vašim. Ovo su praznici Gospodnji, sabori sveti, na koje ćete se sabirati u vreme njihovo. 14. dana, 1. meseca uveče, Pasha je Gospodnja. A 15. dana istoga meseca, praznik je presnih hlebova Gospodu. 7 dana jedite hlebove presne. 1. dan neka vam bude sabor sveti, nikakvoga posla ropskoga ne radite, nego za 7 dana prinosite Gospodu žrtve ognjene, a 7. dan neka je sabor sveti, ne radite ni jednoga posla ropskoga. Još reče Gospod Mojsiju govoreći: Kaži sinovima Izraeljevim i reci im: kad dođete u zemlju koju ću vam dati i stanete žeti u njoj, tada donesite snop prvina od žetve svojeg svešteniku, a on neka obrće snop pred Gospodom da bi vas se primio, sutradan po suboti neka ga obrće sveštenik. A isti dan kad budete obrtali snop, prinesite jagnje od godine dana zdravo na žrtvu paljenicu Gospodu i daru uz njega 2/10 efe beloga brašna zamešane s uljem, da bude žrtva ognjena Gospodu na ugodni miris, i nalev za njega vina 1/4 ina. A hleba ni zrna pržena, ni zrna u klasu nemojte jesti do onoga dana kad prinesete žrtvu Bogu svojemu. To da vam je večna uredba od kolena do kolena po svim stanovima vašim. Potom od 1. dana nakon subote, od dana kad prinesete snop za žrtvu obrtanu, brojite 7 nedelja punih. Do 1. dana po 7. nedelji nabrojite 50 dana, onda prinesite nov dar Gospodu. Iz stanova svojih donesite 2 hleba za žrtvu obrtanu od 2/10 efe beloga brašna da budu, s kvascem neka budu pečeni, to su prvine Gospodu. A s tim hlebom prinesite 7 jaganjaca od godine zdravih i 1 tele i 2 ovna, da budu žrtva paljenica Gospodu s darovima svojim i nalevima svojim, da bude žrtva ognjena na ugodni miris Gospodu. Zakoljite i jarca jednoga za greh i 2 jagnjeta od godine za žrtvu zahvalnu. I sveštenik neka to obrne tamo i amo s hlebom od prvina i sa 2 jagnjeta na žrtvu obrtanu pred Gospodom, i bit će svete stvari Gospodu za sveštenika. I saberite se u taj dan, sabor sveti da vam je. Ni jednoga posla ropskoga ne radite zakonom večnim po svim stanovima svojim od kolena do kolena. A kad stanete žeti u zemlji svojoj, nemojte sasvim požnjeti njive svoje, ni pabirčiti po žetvi. Ostavi siromahu i došljaku, ja sam Gospod Bog vaš. Još reče Gospod Mojsiju govoreći: Kaži sinovima Izraeljevim i reci: 1. dan 7. meseca neka vam je odmor, spomen trubni, sabor sveti. Nijednoga posla ropskoga nemojte raditi, nego prinesite žrtvu ognjenu Gospodu. Još reče Gospod Mojsiju govoreći: a 10. je dan toga meseca 7. dan očišćenja. Sabor sveti neka vam je, i mučite duše svoje i prinesite Gospodu žrtvu ognjenu. U taj dan nemojte raditi nijednoga posla, jer je dan očišćenja, da se očistite pred Gospodom Bogom svojim. A svaka duša koja se ne bi mučila u taj dan, da se istrebi iz naroda svojega. I svaku dušu koja bi radila kakav posao u taj dan, ja ću zatrti dušu onu u narodu njezinu. Nijednoga posla nemojte raditi, to da je večna uredba od kolena do kolena u svim stanovima vašim. Subota počivanja neka vam bude i mučite duše svoje 9. dana istoga meseca kad bude veče, od večera do večera praznujte počinak svoj. Još reče Gospod Mojsiju govoreći: kaži sinovima Izraeljevim i reci: 15. dana 7. meseca praznik je senica za 7 dana Gospodu. 1. dan neka bude sabor sveti, nijednoga posla ropskoga nemojte raditi. Za 7 dana prinosite žrtve ognjene Gospodu. 8. dan neka vam bude sabor sveti i prinesite žrtve ognjene Gospodu. Praznik je, nijednoga posla ropskoga nemojte raditi. To su praznici Gospodnji koje ćete praznovati na saborima svetim, da prinesete žrtve ognjene Gospodu, žrtvu paljenicu i dar i žrtvu zahvalnu i nalev, sve kad je u čemu dan. Osim subota Gospodnjih i osim darova vaših i osim svih zaveta vaših i osim svih dobrovoljnih prinosa vaših koje ćete davati Gospodu. Ali 15. dan toga meseca, 7. kad saberete rod zemaljski, praznujte praznik Gospodu 7 dana. U 1. je dan odmora i u 8. je dan odmor. U 1. dan uzmite voća slepih drveta i grana palminih i grana gustih drveta i vrbe s potoka i veselite se pred Gospodom Bogom svojim 7 dana. I praznujte taj praznik Gospodu 7 dana svake godine zakonom večnim od kolena do kolena, 7. meseca praznujte ga. I pod senicama budite 7 dana, koje god rođen u Izraelju neka bude pod senicama. Da bi znalo natraže vaše da sam ja učinio da žive pod senicama sinovi Izraeljevi, kad sam ih izveo iz zemlje misirske, ja sam Gospod Bog vaš. I Mojsije kaza praznike Gospodnje sinovima Izraeljevim.